Nije mogla da dođe sebi. Luna Đagani u naletu svoje histerije zbog Jelene Pešić i Marka Miljkovića. Zorica Marković pokušavala da je smiri, ali nije uspela. Umorila sam se, ne mogu više. Pustite me, molim te. Mene ne zanima ona nego on. Izgubit će mi jer ga boli k... Vikala je Luna u suzama. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zatrke.